Osvjetljenje na putu od bolnice, bezbednost je ugrožena. To pitanje često postavljamo, a tu je malo toga do nas izgleda. Pa mi pripremamo tender za javno-privatno partnerstvo za osvetljenje i očekujem da u 2018. rekonstruišemo kompletnu rasvetu u Pirotu. Procene naše su da će biti uloženo oko 700 do 800 hiljada eura i mislim da ćemo bukvalno svaku sijalicu promeniti ili popraviti, pa ću u tom skladu odgovoriti. Mislim da samo malo strpljenja, a ako bude sve ok sa Komisijom za javno-privatno partnerstvo pri vladi Srbije, očekujemo 2018. potpisivanje ugovora i kompletnu promenu javne rasvete i značajne uštede, ali ne na uštrb kvaliteta, nego značajne uštede na računima. Mnogi hramove, manastire ste obnavljali, ulagali sredstva. Konkretno pitanje, da li možete pomognete crkvu u Kumanovu? Oni popravljaju krov. Mi smo ustanovili od pre dve godine jedan drugačiji način obnove i ulaganja u crkvene i verske objekte, a to je da radimo zajedno sa ljudima iz crkve i sa njima se dogovaramo koji su prioriteti i ja odgovaram vašem slušalcu da se obrati svom nadležnom parohu, svešteniku, a da on preko oca Miljana i ljudi koji su oca Dušana iz Tijabarske crkve se obrate nama. Dakle, raspoloženi smo, ali smo više sada okrenuti ka tome da sami sveštenici prave prioritete. Šta je sa uređenjem regionalnih puteva? Koridor je obećao s obzirom na stanje zbog radova na koridoru? Jeste, koridor je obećao. Kažu da nisu stigli ove godine da urade to zbog procedura. Ja očekujem da to urade u 2018. godini i ponovit ću koji su to putni pravci. Dakle, treba da urade putni pravac ka Babušnici od Savikovog bunara, dokle smo stigli sa uređenjem, do sela Blata, zatim od Malog mosta do Kitke, prema Planinarskom domu, od sela Slavinje, odnosno Srećkovaca, tamo do Izatovaca, i od skretanja za Sukovo do manastira Sukovo. To su putni pravci koji treba da urade i koji su nam oni već verifikovali. Treba da urade još i jednu deonicu u Velikom Ivanovcu da povežu put od škole do magistralnog puta. Treba da urade put kroz selo Trnjanu i pričamo o tome da oni nastave ono što smo mi započeli kroz selo Poljsku Vržanu. To ćemo sad obići za nekih pola sata, sat vremena. Ako to oni ne urade, uradit ćemo mi. Dakle, ima još dosta planova za asfaltiranje za sledeću godinu. Ova pitanja su postavili ljudi i rekli nećete ih postaviti. Evo dokaza da će ih postaviti. Ko raspisuje konkurs za prijem radnika na naplatnoj rampi? Ne znam. Putevi Srbije, verovatno. Ja koliko znam da su samo ljudi već na obuci. Ali to je u nadležnosti Puteva Srbije. Primetba je da ne ide preko nacionalne službe. Ne znam, verite. Znači, nije u moje nadležnosti. To je putnim pravcima tog tipa upravlja preuzeće Putevi Srbije i oni su zaduženi za naplatu. Aktor neredovno plaća piratskim radnicima. To je evidentno problem. Ja sam na taj problem ukazao i tadašnjem premijeru, sadašnjem predsedniku Srbije, na sastanku prošle godine u ovo vreme u Nišu. On je meni odgovorio otprilike, mi plaćamo redovno izvođače radova, ne možemo da ih natiramo da svoje obaveze redovno vrše prema podizvođačima, ali mislim da je ipak i taj razgovor urodio plodom i sastanak koji je Okružna privredna komora Pirota organizovala sa direktorom koridora Zoranom Babićem i sa izvođačima radova i sa upravo predstavnicima firme iz Pirota koje na neki način kreditiraju izgradnju koridora i prema kojima se mnogo duguje. Ja mislim da je to urodilo plodom u smislu da se sada o tome priča i da su već pokrenute neke konkretne aktivnosti jer čujem da su neki došli do nekih para i naplate. Ali evidentno je nezadovoljstvo sa naše strane da pirotske firme koje dosta rade, a država plaća izvođačima, da se pirotskim firmama ne plaća. I ukazivat ćemo na taj problem i dalje. Još dva pitanja imam. Na Malom trgu, kod bivše modne kuće i doma vojske, oni konali su se raspali, neko je pokrao one šahte, kako se zove, ono gvožđe, poklopce, i hoće li se to konačno rešiti? Pa to ćemo popraviti, ali to je deo trga koji je ostao nerekonstruisan. Ovih dana smo raspisali
javnu nabavku za izradu projektne dokumentacije i uradit ćemo projektnu dokumentaciju. Želimo da nešto promenimo od materijala, da ne bude ni štampa, ni beton, ni postojeće peščan ploče i vidjet ćemo da li možemo sledeće godine da uradimo taj deo trga, ali će projektna dokumentacija biti urađena ove godine ili prvom polovinom sledećeg. Kako komentarišete radove na Nišavi? Komentarišem da su potrebni bili, ali da se ne izvode onako kako smo mi i želeli i da ćemo insistirati da se sve vrati u prethodno stanje, da ljudi budu zadovoljni i da svi budemo ponosni na Kej kao što je bio. E sad dva pitanja, duža su, ja ću ih skratiti. Novi zakon o stanovanju i održavanju zgrada, znate o čemu se radi, striktno će se primenjivati od 1.1.2018. godine. Verujem da je gradonačelnik Jagodina dobro upoznan sa zakonom i obavezama lokalne samouprave kao implementacijom zakona. Onda je postavio nekoliko pitanja, ja ću vam ih ostaviti. Da, navodno, gradska uprava i vi lično niste pokazali potrebno interesovanje za saradnju sa njima. Sa kojim? Sa saradnju sa tim upravnicima zgrada. A po, u Pirotu imamo tri licencirana upravnika. Nema razloga, ja znam i koji su im poimenično, radno je to gospodin Srđan Tošić. Srđan Tošić iz Hidrocentrale postavio, s obzirom da su oni njegova supruga licencirani upravnici. Nije tačno da nismo pokazali interesovanja, mi samo na osnovu zakona donosimo podzakonska akta i treba doneti mnogo podzakonskih akata u nadležnosti naše lokalne samouprave. Jedan od tih akata jeste minimalna cena investicionog održavanja zgrada, minimalna cena održavanja zgrada, moramo da popišemo i napravimo katastar zgrada, moramo da omogućimo ljudima da se još licenciraju i izaberu svoje upravnike, ukoliko to ne urade, moramo da postavimo prinudne upravnike, da odredimo minimalnu cenu za te prinudne upravnike, od tuda je verovatno i njegov zahtev. On bi želeo verovatno da bude prinudni upravnik na 100 zgrada. To neće moći. Ne znam, oni insistiraju da razgovarate sa njima. Pa razgovarat ćemo, ali niko nije u premustvu, pa ni on. E sad, jedno pitanje, on se veoma često javlja, naime, radi se o zapošljavanju osoba sa invaliditetom. On kaže da je američka vojska napravila objekat, ali da gradska uprava ne pokazuje veliko interesovanje, da navodno nekoga od 2000 potpisa da ima, a niste pozvali na sednicu Skupštine. Da, to je Zdravko Borošek možda. Tako je. Pa ja ih već poznajem po pitanjima. Ljudi misle da su, da imaju genijalne ideje, ali to oni misle. A drugi misle da su njihove ideje nesprovodljive, a neki misle da su polusprovodljive. Ja ponekad trošim, ali ne previše energiju na takvi ljudi koji imaju genijalne ideje. Mislim da on ima dobre namere, ali da mu ideje nisu toliko sprovodljive koliko mislim.